Hej Goco, hvate loptu. Goco, spremljen je šuženik. Da. Kliš svoje bubice. Da, mali bube. You're weird, bro. Ja sam Dario i ja sam robot. Bop, bop. Ovo je ti koji još ide s nama u ženik, videli ste što ne možete da pogađate. Zašto idemo u ženik tek sada? Zašto smo čekali mjesec i po dana, možda čak i dva mjeseca da idemo u ženik? To je zato što cijela ova samoizolacija preporučuje se i trebalo bi da se ne ide kod drugih ljudi. To uključuje nažalost i porodicu i prijatelje. I zašto nam tek sad idemo? Znači izbjegavali smo maksimalno, preskočili smo i Uskrs i ono druženja, sva ta i god si imala rođendan, samo je mene vidjela za ceo rođendan. Sad idemo u ženik samo zato što moramo. Znači apsolutno odlagali smo maksimum, sad moramo zbog nekih mojih firmi, ja imamo bukvalno da ne bi završio zatvor ili plaćao neki kazni, znači moramo otići u ženik da bi riješio neke stvari. I onda već kad idemo, kad smo već prekršili to što smo otišli, onda ćemo malo duže da ostanemo u ženiku. To je to, malo ćemo ostati u ženiku, se družimo, da imamo naše bubice, da imamo naše porodice i tako to. Ćao. Nije to bez filtera. To je ta nemoguća kombinacija, fasade, rozo-zeleno. Znači da se nije isprala. Što ono? Da, bubo! Bubo! Tako možeš ga malo bupovati. Bub, gdje si bub? Strav! I gadi. Bravo! Ija. Iš. Ija. Znači, tačno me zaboliš se vas dvoje tu i ja sam samo čekala da ga dovedete, znači, ja već od 12 razmišljam ako ga ne donesete, ako... Ja sam imao zvom, ima da se vratite u Beograd od njega. A što, iskontraš ti ima frizur kao Čale? Aaaa, da! Pomozi mi, što mi snimaš? Sa bojim se te ne izbode po ruci. Bubu, bubu, get out! Pomozi mi, au! Izvuć svoj ruku, izvuć ruku. Bubu, bubu. Kako ću ga naći? Bro, you savage, brad. A šok sam se usrala sada. Mogu ući, Jeco? Ćao, Jeco. Ćao, Gordana! Jeco, moram ti kažem nešto. Gordana, majke mi moje dragice, ako sad nešto uradite, ja ću vas obrazdariti. Šta ti što sobe? Da, mi ti! Aha, čao Jeco, ja sam pretvorila Darija u ovog unicorna, izvoli. I on ima nešto kaže. Dobra, šta ćemo raditi? Ne, što si mi izvalila crvio? Izvini! Dobro, evo, zašila sam te! Ne. Mogu te jašem? Kako je smiješka da neko umire u autotunu? Jesi još žedna? Ja sam. Bevaj, gdje su pare? Imam jedan život.
Daj ga živio. Nosi lišće dole. Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni. Oči su ti sklopljene, usne su ti umorne. A gada si ja kao sem zrope. Moje. Šta kaži? Šta mi sam se dala u pesmu, brate? Bube, što ste divljaci? Što ste divljaci, Bube? E, u dvorište idemo, mamo! Idi kod Kjerova, tebe. A, ja u Žika se uplašio. God damn, dosta stvari se promijenilo. Da sam lepši sa ring lightom. Sad smo beauty guruzi. Da uočimo tako da je krug. Znači, Lisaki kupio drona pre pol godine i nije ga nijednom to zašto ne zna kako se leti s drona. Pa jesam jednom. Jednom i previše. I tu se slupo iza kuće odmah. A mi smo ga tražili pol sata i onda rekao komšija, pa tu vam je sletela neka grlica ovdje iza onda smo našli. Još ja malo da vrtim. Ajde, ako ću malo biđu da radim. Ajde, god s vama da mi snimaš biđu. Ja dajem život u ruke, brate. So many down ways to die. Down ways to die. Get hit by a train. Get killed by your own. Trebušej. Biđo koji nije video sunce 100 godina. Ajde, ajde. Biđo nije video Kisonik, brate, ne sunce. Kakav 50 cent, kakve kajle. Trebu shade chains. Games. Nije, nisam ni vidio gdje je otišla. U repicu je otišla. To s dronom, brate. Da li ovaj čovjek izgleda kao da zna što radi u životu? A tu je negde ovako, u ovom reonu. Ovo je njivija. Da. Ovako izaš kao si u raju, šta bi rekao da si u raju? Vadite me odavde. Bro, I feel violated. Plant semen. Pa nemoj se to pričati za klip. Neće mi to klip, ovako za duš samo. Užas, brate. Je li to moja trenerka? Nije. Ovo nije, ovo malo. Na polikiću dolazi moja trenerca, gledam. Brate, lozi. Nije bio tu 3 meseca moju odeću nosi, brate. Nije to iza tebe, neko te se špilnira. Vidiš se! Loša špionaža. Gledaj mene. Gle, ovo. Tako štela. Jo. Tač. Ajde, ima siće čitač otiska. Ovo je kač, kitmu. Nisam bio napolj, brate, 2 mjeseca šta me smarati. Joj! Ne možeš? Oj! Joj! Snimeo se to. Znaš koji si na plaži? Možeš da te ono. I ćao, ljubo, došli najnoviji klip. Danas sam u klipu. Kjer tu popišu? Aj! Ne, jecu! Aaaa! Jecu, aj sedi nago da mi ispali ovo. Oh!
eto mi imamo iz fizike, znači što ovo funkcioniše. Ja imam jedva dva. Ja nemam. Aj budi ješ kad se naljuti. Eto ljudi šta si samoizolacija radi ljudima. Mislim da je ovo zanimljivo. Ajde, paj. Jej, hvala. Bup, bup. Bup, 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 bup. Ima jedna mudra poslovica koja kaže. Gledat ćemo Avengers kad dođemo kući. Ješ ćemo picu. Može. Yes!